Nemanja Games, danas snimamo Dragon City. Znači, ja sam ovu igricu tek instalirao. Nisam igrao. Nadam se da će da se svidi. Mislim, znam šta se radi u igrici. Igrao sam na kompu, na Facebooku ranije. Dobro, ovo je da me uči kako se šta radi. Dobro, to se ne zna. Tu možemo jaje da kupimo. Evo mali ćemo da kupimo. Ok, on me sad uči šta ja da radim. Dobro, eto što znam. Neću da šerujem. Dobro, koko, ajde da nahranimo. Dugo nisam baš igrao ovu igricu, a volim ovu igricu, ne znam što nisam igrao. Verovatno sam, ja sam skoro zaboravio na nju, igram ja malo pre headball i sam odjednom vidim, reko, čovječe boži, reko ja da vidi ova igrica, ja sam potpuno zaboravio na tu igricu. Ja nisam uopšte se setio te igrice. Finish, ok. Grab fog. 25. Ovo, brate, što? A, ne, ne. Šta bi? Pizađ. Ne znam. Učitat će se. Izvinite zbog ovoga, ljudi, ovo nije planirano, izašao je sam telefon iz igre, ne znam zašto, ali nema veze, nadam se da se čuo što smo kupili. Ja mislim da jest. Da, jest, se čuo. Kako se meni čini, da, jest. E sad, ko ne zna šta se radi u igri, znači evo, imamo ovdje više ostrva koja treba da se kupe, da gradite što više kućica za zmajeve, da imate svoje zmajeve. Znači, ja volim igricu, zabavna je, barem meni. Sad ćemo da vidimo. Daj da kupimo neko jajce. Pa, uff, ali su skupi ovi. Stani, stani, stani. Ok. Aha. Čak. Sad će da naprave bebu. Ovako. Start breeding. Ok, ljudi, evo, uspjeli smo, znači, dobili smo jaje, neću da šerujem, fuck, zašto ovo radi? Dragon City želi da pristupi... Sad me povezu, ok. Evo, neka bude ova bebica ovdje. Ne, ne da šeruješ, ne.
Okej, ajde da vidim. Ne, neću njega, nego ću njega i njega i njega. Njih dvoje. Opet isto jaje. Ovo je da prodam ovo. Čekaj. Koliko je imamo dijamanata? Sada. Okej, ajde da proširimo ovo. Čekaj. Aha, ovdje nismo kupili. Čovječe, da li moguće da nemam to ovdje? Čovječe! Nema ves. Nek ostane taj kraj tu. Dobili smo pare. Da je ovo samo da pomerimo. Ostane. Tu nek stoji za sad dok mi ovo obrišemo. Ok, 4 minuta. Tu će da potrebe. 9 minuta. 4 minuta. 20 sekundi. Hajde ovo. Pa šta, nemam nijedan dijamant. Okej, nek stoji ovo ovdje. Pa ta, taman ovdje je voda. Da, super. XP. Uff, 75 ili presko. Upgrade košta... Petnestih, ja nemam 15. Čovječe boži! A u brate, koliko su skupi u ovoj igrici nisu da. Dobro, ova ostrava kasnije kupujemo, koliko ja znam. Ok.
Čekaj, samo da pomerim ovo za mobizel. Ne bre, da prekineš ide. No, okej, okay, neću sad se prijaviti. Daj da poručim ovdje hranu da nam napravim speed up. Aj, brate, nemam ništa. Upgrade. Čekaj, šta je ovo? A, jao, pa ja mogu da se borim s ovim dragonima, ja sam zaboravio. Protiv nekog lika. Jači je ovaj. Pre. Nije toliko. Jao. Ubi ga. Sad ću ne mogu. Dobro, ostavljamo pola. I šta, ja sam pobedio. Daj da kupim nešto. Dekori. Stari. Ali vej. O, ljudi, čutao sam sve vreme. Zašto ne mogu ovo da stavim ovdje? Da vidimo što je sve. A da, oni skupljaju zlato, ja sam skoro zaboravio. Mogu ja da upgradujem. Ne mogu. Ok, ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Vidimo se sljedeće i nadam se da vam se svidjela.
ako jeste like, ako nije dislike, share, subscribe i vidimo se u sljedećem epizodu. Pozdrav!